Allò, allò. Hernona, cosa està tia? Cosa està tia? A tia, so. Po. Ku i dekorat e vllaznim bashkimit? Mo? Rruq sate. Tu mos flas për medalin? Pse unë do të flas për më shumë? Ja. Tu një tjetë asha. Ska problem. Ska problem! Ska problem për... Ska... Mi stalë në pričam mu ovoj našoj zemljës. Ska problem, da nema problema, ima problem. Samo nesme, molim te, nesme kod nas na vreme da se priča, kako nema problem. Evo problem je za vas na Rosito da znate šta mi čovek govori telefonski. Ja znam da vas to interesuje. Da li vas interesuje? Da li vas interesuje? Interesuje, da. Ako vas interesuje, onda stavite slušaljice. Jeste. Neka vam prevode ovi, molim te, što nas stalno prevode na neku stranu, jesla. Mada bi vam bilo bolje da učite ovaj jezik, jer to je jezik budućnosti. Mislim, molim te, hoćete da vam se deca zaposle na vreme, jesla. Međutim, ja ću vama da pričam, jer ipak bolje da vam ja to ispričam, nego da vam oni tamo prevode, znaš. To mene zove jedan zvaničan čovek. Uopšte nije su lize, nego s pozicije. Jesla. Centralno komiteja, što bi sebi rekla, jede, momenta. Jede. I on meni lepo kaže telefonski, Ljativ, posle svega ovoga što se nama dešava, ti treba da dobiješ jedan medalju, pa te molim, dok ne dobiješ tu medalju, da se svaki dan ponašaš pomalo. Ako ne znaš stav da gledaš neki crnogorac. Jede, jer kaže, taj kad hoće da dobije medalju, niškim ništa ne priča. Mislim, dok mu je ne zakaže, a kad Crnogorcu zakaže medalju, onda nikog ništa ne sluša. Ja neću da budem takav čovek, ne postoji ta medalja, molim te. A sad malo muzika popular. Molim te, kad mi se desilo ovo sve što nam se desilo, ja sam zdrav uzo bolovanje. Sad sam toliko bolesan. Sad sam toliko bolesan da zdravlje ne mogu da uzmem nikako. Ali zato sam ja odlučio da pišem zašto smo svi bolesni. I ja sam počeo to ovako da izlažem od početka. Ovako sam počeo. Ja radim kao da će 100 godina da bude ovako. A ponašam se kao da neće ništa da se promeni, tačka. Molim te. 6 godina se mislilo da Kosovo pogađa jedino Srbiju. Međutim, sada, 7. godine, se vidi očigledno da sa Kosova ne mogu da promaše nikoga, isto tačka. Ovo što ja pišem, to nije memoar i ja ne znam da se ponašam kao neki memoar čovek. Ali je ovde sve živa istina što ja pišem, molim te. Sve istina. Uloga moje porodice u kontrarevoluciji. Mislim, mi nemamo tu, molim te, mi nemamo tu neke specijalne zasluge, ali smo učestvali za svaki slučaj. Zato sam ja odlučio da pišem kad god se nama nešto desi, a nama se u ovoj zemlji toliko dešava, ja ne mogu da pofatam koliko nam se dešava. I ja nisam bio u prošlom ratu neki revolucionaran čovek, da vas zapanjim kako sam sve živo prošao, i bio sam tada mali deca, kad je trebalo sve ovo da se ovako izvede. Prema tome neke stvari nisam izveo da budu kakve su danas. Kad nisam učesnik, znači nisam ni odgovoran, molim te. Bili tačno? Pa reci, nije ni sad tu mrake, niko se ne gleda. Reci slobodno, molim te. Jeste, jer mnogi vole da se sećaju to pre. Jer im odgovara najviše da zaborave ovu našu tužnu sadašnjost. A ja se najbolje sećam sad ovaj čas. I ja to pišem i tu neću nikog da štedim. Ni brat rođeni, ni rođeni deca, niko ne može da se izvuče od ove naše istine koja se piše.
Jer kad se istina piše, ona može da čeka, znaš kako dugo, da se ne pokvari. Kao što smo se mi pokvarili, iako nas velika istina čeka na kraju svega ovoga. Međutim, kod nas ne može da se reče istina. Odmah se napravi neka velika drama. Jeze, i sad gledam, molim te, parole, kaže, tražimo Jugoslaviju iz jajta. Za ovu Jugoslaviju trebaju velika jajca. A ovi naši današnji vladari, ovo lihe, nemaju uopšte. Ja. Molim te. Zato sam ja lepo odlučio u podnaslov da se ograničim od svega i svačega. I ja sam ovako pisao, pazi, molim te. Svaka sličnost je neverovatna. Međutim, ja ne moram, molim te, ja ne moram da pričam, ali ja zato pišem da se sačuva istina. Jer ja znam kad pričam, među vama uvek sede ovi po službenoj dužnosti. Molim te, oni su uvek tu nađu. I fataju svaki reč. A neki hoće da ufati po neki poen na mene, znaš? Ma mislim, on može mene da fata, ali neće mnogo da ufati, jesam. Mesto da se bace tamo na neki ilegalac, oni se bace na javni čovek. Ili molim te, da pofataju ove zvanične ljude na pogrešan mesad. Kad se uglavnom tamo svi nalaze. Ali to ne može u ovoj našoj zemlji da se desi da neko ko je zvaničan bude na vreme ufaćen. Samo smo krivi mi što smo ovako čisto nezvanični, molim te, i ovi penzioneri koje čovjek više nema zašto da ufate. A ja ovo sve pričam. Ako jednoga dana dođe neka kritična kriza, znaš da svi oni komplet mogu da me povuku za reč. I da se na njega slone, jesam. Zato ću ja vama da čitam od reči do reči kako sam tu pisao, pa vas zato molim da bude sve tišinski da se čuje. I da čitam bez pritisaka. Da čitam. Molim? Zovem se Ljatif Zakođe. Rođen 1930. Lipljen, tačka. Otac Beriša, majka Nezmija, isto tačka. Bilo nas 10 deca, ovde 3 tačke. Ja lično vršim posao otkupljivača u otkupnu stanicu gde otkupljujem sve komplete. Jugoslavija ako treba, tačka. Nikad kažnjen, nikad pozvan na sud, nikad ništa za ovu zemlju činio nisam, da ne valje, isto tačka. Yeah. Zbog takve društveno-političke podobnosti prekovremeno rasprodajem komunist jedinstvo i ostalu sličnu politiku. Jer, molim te, sam podoban. U partiju primljen njihovom voljom. Mislim, nisam pisao molbu Bože sa čovaj. Kažu oni mene lepo, Ljativ, dobar si čovek, ima jedno prazno mesto da uđeš, tačka. Ja dođem pred ona njihova vrata, slobodno, hvala potpuno vas, onda mi oni časte ovu njihovu medalju da se tu zadrži za svaki slučaj. Tako, molim te, i dan danas sedim na isto mesto bez ikakve posledice. Mislim, jedino mi teško pada što me ova naša partija koštala više nego struja. Molim te. Iako ja struju trošim, ne žalim, a partiju žalim, nju uopšte ne trošim. Mislim, nju čuvam za svaki slučaj, jesam. Tako sam ja postao pripadnik socijalizma u kome ništa ne mislim, jer on je tako smišljen da ja tu ništa, mislim, ne mogu da postignem, jesam. Što se tiče mene lično, ja imam 8 deca, 6 sinovi plus 2 devojke i sve se šalim da sam ko naša država, original. 6 republik plus 2 pokrajine. Pa ja nisam da se falim, a nisam ni da se kudim, znaš. Ovi 6 sinova ko lutke, ove 2 devojke, onako, lepuška se, znaš. Kad su ove 2 devojke rođene, bile su trojke, 2 devojke i sin, lep sin, vazdam u nanu, znaš, a onega 2 podupiru ko slika i prilike. U naš narod se priča kad su deca vršnjaci, to je kao da se rodi jedan čovek. Toliko imaju urođeno isto mišljenje. Takav slučaj nije sa moje trojke, kao da nikad nisu bili na isti pupak. Ništa zajedničko. Mislim, ni ova druga deca ne pate od neki teški zajednički stav, ali njima se gleda kroz prste. A ove trojke sve im se vidi.
E, ja hoću to da pišem, pa neka se zna. Da me ove dve devojke muče. A naročito jedna. Pa ne znam šta da pišem. Da kažem da beži od kuće, ne beži. Ali isto neće kuće. To sam ja osetio davno kad je ona počela ovako malo da se osjeća, da jača, znaš. Dođe pa ode pa se uopšte sad kući ne vraća. Ja nju čekam. Ovo je njena soba. A znaš kako je došlo da ima svoju sobu? Kad je to počelo ovako da se osjeća. Kaže ona meni, tata, svako dete u ovu našu kuću ima zasebničku sobu. A zašto ja da nemam? Ja kažem da imaš. I ja njoj napravim zasebničku sobu da se tu ponaša koliko god dođe. I sad se ona ponaša svaki dan. Kad ona ima novi zahtev, kaže, tata, ja hoću da se meni u moju sobu namesti sve onako čisto po ključu, mislim u ruke. Ja njoj sve namestim i ključ u ruke, ona se zaključa. Od škrine vrata, veli, tata, ja imam zahtev. Kakav zahtev imaš sad? Ja bi nešto i da otkucavam. Za koga da otkucavaš? Kaže, pa onako lično za sebe i za svoju budućnost. Ako je budućnost u pitanju, šta ti treba? Kaže, samo jedna mašina, kucavica. Ja kažem, hoćeš biser, olimpija, oliveti. Kaže, biser, posao neće niko da kupi, to je naš socijalistički proizvod. Olimpiju da mi kupiš? Ja njoj kupim sad, otkucava šta hoće, savladala tehnologiju. Ko neki visoki funkcioner, tako dobro, otkucava, ja. Kad ona meni veli, tata, današnja mladina hoće da se informiše o svemu i svačemu. I zato nosi neke velike tranzistore ko radio stanice koji fataju celi beli svet muziku populjor, a ja bih htjela pomalo da fatam i Albaniju. Ja kažem šta fata celi beli svet i Albaniju? Kaže tata, Filjevs, Filjevs ja ti kupim. Sad ima sve što traži, samo nje nema, otišla. Ja kažem, pa dobro dete, gdje ćeš sad iz ove kuće kad sve imaš u njoj? Idem, kaže, da se malo samostalno ponašam. Ja kažem, slušaj dete, pa to nema nigde. Sem u socijalizam. Ja te izdržavam, a ti samostalna. Međutim, ja nju puštim, ja nisam neka milicija, ali znam da pratim snajperski. Ne može tica se lica da umakne kad ja kontrolišem. Jer hoću samo da fatam ovaj momak što nju dugoročno fatam. Sa njim izlazim na ulicu svaki dan. Međutim, ja pratim u stopu na ulicu glavnu, znaš. Ali nasta gužva, masa s leve, masa s desne, masa s leđa. Ja kažem, ljudi, šta je, pa nije valjda opet? Mislim, ma i nije nam prvi put. Ali zašto moja deca da učestvuju? Ma ja sam došao toliko blizu. Ja mogu ovoga momka da fatam ovako svoje ručno s leđa, znaš, a neću da se pravi tu slučaj s leđa. Jer dostanem ovaj čuveni slučaj, kako zove? Kako zove, molim te? Martinović, tačno. Do duše sad čujem, molim te da ovi Slovenci imaju neki svoj slučaj sleđa umjesto štafete, ali ja neću tu da se mešam, jer. Oni vas imaju po neki slučaj i po neki stanovnik drugih vanzemaljac, jeste, neću ja tu da se mešam, jer. Međutim, moj slučaj je težak sa svake strane. I kako ja pratim, ona velika masa odjednom stade pred neki veliki zid, ja kažem, ljudi, zašto zid za ovoliku masu? Ja se presaberem stadion. Idu svi neka utakmica, ulaznice nema da se kupi, Bože, sačuvaj. Onaj momak što vuče moje dete, ovako pokaže, znaš, bilten, uđe na glavnu kapiju, ska problem. Nema problema za njega. Propusnica, dok neko veli meni karat višak, ja kažem, davaj, ne pitam šta koša. I ja uzmem i čitam ovako, levo, 13. red, ne znam se gdje se, i nije bitno. I ja idem na svoju lokaciju. Međutim, Bože, sačuvaj, mene ona masa ovako baci desno, ja nisam znao gdje se nalazim. Kad ona masa baci desno, ja onda trčim gore na ovu platformu, znaš, da onako s visine kontrolišem, s visine s kim se druži moja čerka, ne zmija. Ja nju zovem po tradiciji da mi se ima čuva u kuću, ne zmija po babi. I tačno znam kako će da pozna moju čerku, ona nosi ovako jedan lep crven šal, opljela majka crven pa provukla crne štrafe. S kilometar mogu da gledam i tačno ovako, ko da sam očekivao, ja nju vidim, znaš, u onoj masi s leđa i uzmem jedan tableta, znaš, da ovoga momka malo bacim u glavu, hoću da se okrene da mu ja gledam lice. Ja neću konflikt, hoću samo lice. Međutim, promašim. Nju pogodim, ona se okrene, ja pogledam. Kad to uopšte nije ona. Šta se ovo sad dešava? Bacim pogled malo više desno.
kad tamo čitava masa omladine nosi isti šal, ja kažem, ovo jedna majka ne pljete, ovo neko drugi pljete. Ali molim te, hoću da fatam ko to pljete, pa onda uporedim ovu šarenu mladinu i ove šarene igrače. Nema neka sličnost. Igrači igraju svoju igru, omladina viče svoju viku. E, ho, e, ho, e, ho. Mene sramota da pitam koji je ti meho za koji moje dete navija. Došao na utakmicu, a ne znam ko se s kim izigrava, pa sramota. Ja ću kažem da idem kući, rezultat mene interesuje. U ovoj situaciji tačno znam ko gubi. Iako se meni kući uopšte ne ide, znaš. I sasvim slučajno ja bacim pogled ovako na levu stranu, izlazim iz stadiona, neću da se zadržavam. I bacim tamo gde sam ja trebao da sedim. Kad molim te i na moju levu stranu, svi nose isti šal. Ja kažem, ovde izgleda i levo i desno. Navijaju za isti tim. I ja idem kući. Mada kažem da mi se ne ide, jer ja sa decom ne pričam, sa ženom, s televizorom, ja niskim u kuću ne pričam ništa. Jer ja deca ne mogu da pričam, svako navija za neki svoj tim. Žena uvek istu priču. Molim te, jesi gledao ponovo sinoć, pa jesi video šta se dešava u ovoj zemlji? Iseljavanje se nastavlja, pritisak se nastavlja, silovanje se nastavlja, Beograd se nastavlja. Svačiji mandat se nastavlja, leba nema, zemlja propada, sve se nastavlja, ništa se ne zaustavlja. Ovi se Srbi bore za republiku, isto kao mi. Bore se za republiku, a veći to se svađaju za neki presto. U Beogradu ovde, molim te, skupštine garantuju, kaže, na Kosovo ne sme nikom da fali dlaka s glave. Za glavu niko ništa ne garantuje, molim. Kad uključim televizor, on isto ko moja žena svaku noć istu priču. Što se tiče televizora, možemo da napravimo dnevnik za čitav jedan mandat da se ništa ne menja. I šta ima da se promeni, molim te? Šta da se promeni u ovoj zemlji? Osim ovi naši političari 40 godina, samo se menjaju s proljeća kad ne iđe ovaj prelazni period. Završim se ciklus, jel? A ja svakome biografiju znam na pamet. Za toliko godina svako zna, jel tačno? I šta ima da slušam? Međutim, ja isto uključim televizor, kažem, možda će i u ovoj našoj tužnoj zemlji da se nešto konačno desi. Kad ono stvarno se desi, ja se lično pojavim na televizor. Televizor me prati kad idem na stadion, pa me onda kontroliše kad skrećem desno za ćerkom, pa onda mi još malo pušti, pa onda slika o mladinu što nose šareni šal. Sve se lepo vidi ko učestvuje, direktan prenos kontrarevolucije. Ja kažem, ljudi, otkud direktan prenos? Mene prenose, ja sedim kuće. Kad ono piše u ćošku, dokumentacija 81. 7 godina treba u ovoj našoj zemlji da se neka istina direktno prenese do naroda, molim te. 7 godina. A lepo se vidi ko učestvovao i ko koga drži i ko neće koga da pušti. Pa koja smo mi zemlja? I ono što mi najteže pada, vidim moju ćerku nezmiju, ko je drži, ko neće da je pušti, sve lepo vidim. Ali to ne mogu da pišem kad vidim ko mi drži dete s kim se družim. Pa mi dođe da uzmem ovo sve da pocefam što sam do sad pisao i da uzmem, molim te, ovako lepo da to sve zapalim, da svaki reč bude čisti pepeo, sve da izgori što sam pisao i što se desilo. Sve da izgori! Ali će onda da pita neko jednoga dana, otkud toliki pepeo na jedno mesto. Istina ne može da se briše lako, ova naša ne može nikako. A mora da se spade mi komunisti. Jeste. A mora da se zna istina u svakoj srećnoj zemlji kad se nešto krupno desi. Svud osim kod nas. Jel tačno? Pa moram ja kao roditelj da znam gde se to meni dete godinama gubi. Jeste, molim te. Pa onda sa njenog stola uzmem knjige iz kojih moje dete uči. Ja lepo znam da to nisu naše knjige, nego tiranske iz Tirane. Samo nisam znao da uvozimo politiku baš smo naše tržište. Nisam ja lud čovek. Ja znam da su to moje boje i da ja pripadam tim bojama i nije sramota da ima čovek svoje boje. Ali je sramota u ovoj našoj zemlji da stalno jedan drugome dosađujemo sa svojim bojama. Pa vas ja pitam da uzmemo neke civilizovane ljude, kao što su ovi Francuzi, Italijani, pa dobri nas Jugoslovene, mada mi u civilizovane teško spadamo. Pa da uzmemo
One naše boje od zastave, pa da se ima farbamo sve gaće, košulju, pod košulju, glavu, guzicu, tarabu, kapiju, kuću, pred kuću, na kuću, sve da farbam u svoje boje, pa ne mogu da shvatim da budem toliko dosadna sa svojim bojama. A i ja sam Jugosloven. Do duše sa zaštićenim poreklom. Tako čitam čitanku, tako istoriju, tako poznanje prirode i društva. Mislim, u Tiranu nema poznanje prirode i društva. Međutim, ima nešto prema njima, prema nama, ko da ne postojimo, a deca mi odatle uče. Evo, prva rečenica. Vn dim Šćipnija. Šta znači? Znači, moja zemlja je Albanija. To mi dete uči u prvom razredu. Moja nije ukoliko naša mali deca nisu ko jaja što se legu pod neku tuđu kokošku. Pa ne mogu da shvatim 40 godina u ovu zemlju uvozimo tu literaturu, nikom ništa za to ne fali. Svi što su vozili tu literaturu kod nas su napredovali do samog vrha, do predsjedništva, jel tako? Jel tako? Onda jebem ti literaturu, kaj tako? Jeste, kad najveću grešku napraviš u ovoj našoj zemlji, kažu idi malo u predsjedništvo da se odmoriš. Međutim, molim te, ja znam da se meni dete gubi u tu literaturu, ali korene ovome što se dešava nama ima da tražim i u neke druge knjige. To su sve naše domaće knjige. To nisu vozne. To su naše narodne, junačke, nacionalističke pesme. U tim pesmama su svi što su se u ovoj zemlji za nju ponekad ponašali junački. Tu su svi Srbi, Hrvati, Crnogorci, Albanci, Turci, samo nema nigde ovih Slovenaca, nisu se ljudi zalagali, jel? E, molim te, u tu našu junačku literaturu ima da tražim korene ovome danas. Bez pritisak. Mada nikad ovde nije bilo bez pritisak. Prvi veliki pritisak bio 1389. Kad je bila čuvena kosovska bitka, jeste. Tada su se u našoj zemlji vladali car Lazar i carica Milizija. Jeste. A ponašanje je bilo ovako. Taj car Lazar bio kao neki formalist na čelu te njegove nesrećne države, a unutra te njegove države svak je držao po parče svoje domovine i ponašao se svak zasebno, molim te, za sebe. Zbog toga ponašanja svak za sebe, država mu je na kraju propala. Je li to tačno? Molim? Mislim, ako ne znate kako to izgleda, to vam je jako slično danas. Jes. I kad se god mi ponašamo svak za sebe, neko nas kontroliše sa strane. U ovom slučaju, ko što znate, na scenu stupa lično car Murat, i piše sitnu knjigu caru Lazu, što bi se reklo danas otvoreno pismo, nema ništa za leđa, no direktno. Ko što se danas piše za leđa. I to car Murat piše ovako od caru Lazu. Kaže ovako, care Lazo od Srbije glavo, niti je bilo, niti može biti. Jedna zemlja, dva gospodara, jedna raja, dva harača daje, carovati oba ne možemo. Možda bude samo jedan gospodar jer ima samo jedna raja. Međutim, tog časa, ko što znate, na scenu stupa lično Miloš i ubije Murata po partijskoj dužnosti da mu više ne pada na pamet. Da mu više ne pada na pamet kako jedna zemlja trpi dva gospodara. I to je za nas imalo dalekosežne posljedice. A sad? Tačnost? Ne, osam. Sad jedna zemlja, osam gospodara. Ja sad ne mogu da se setim svaki put ko je dežurni čovek. A samo jedna raja plaća harače. Jer raja ne može da bude dva puta. Ali zato imamo gospodara više nego po dva, tri puta. Po republiki pokrene još toliko. Mnogo puta po toliko. Ne mogu da nabrojim koliko. 100 puta. Toliko u svaku partiju, toliko u svaku državu, toliko u svaku vladu, toliko u revolucionarne sindikate, toliko u APŽ, toliko u SSRN, toliko u... Ne mogu da nabrojim koliko gospodara samo jedna raja u ovoj zemlji plaća harača. Pa se ja nešto razmišljam. Da je svaki čovek u tu našu raju bogat, ko Rockefeller ne bi mogao da plati. Međutim, to što mi možemo da izdržimo, to niko i ne može da plati. To samo kod nas ima džabe. Prema tome ne postoji veći feljer nego što smo mi. Ne postoji. Pa ja zbog toga mislim
da mnogi naši gospodari, molim te, nisu ni čitali ovaj pretkosovski ciklus. Ne znaju šta možda nam se desi u ovoj zemlji kad se međusobno pocepamo. A neki nisu ni mogli da čitaju kad nisu na vreme išli u školu. Jeste, nego ja se dobro sećam kako je bilo u ovoj zemlji posle rata, molim te. Posle rata je bilo ovako, bio je jedan mali kurs. Jeste, pa se završi taj mali kurs, pa onda s kursom na državu. Molim te, ništa nije smešno. Ja se odlično sećam zašto je bio kurs. Ima tu stari od mene, neka se prisete. Molim te, ja ću da ponovim. Posle rata kurs je bio da se uči, da se nešto ovako brzo šije. Je li tačno? Je li tačno? Da se nešto brzo kroji, seče, jeste. Međutim, država, molim te, nije donji veš pa da se ne gleda. Nego se na državu svaki šav vidi iz daleka. Međutim, kako smo mi ovu našu državu skrojili, a naročito kako smo je sašili, nama šavovi pucaju. A kako da ne pucaju kad je šijemo preko kuša? Mislim, samo vi dajte podršku tom kušu pa će daleko da dogurate, jel? Jer, pa kad ja vidim da svakome pucam, mislim, ne samo na Kosovo, nego komplet. Onda uzmem i ja, pa pišem si tu knjigu. Međutim, pošto ja ne znam u ovoj zemlji ko je za nju odgovoran, a još manje ko je dežurni, ja počnem ovako. Dragi moj kabinet. Niko se živ ne čuje u taj saveznički kabinet. Kad ja vidim da kod njih nemam pomoći, onda se ja prebacim. Pa onda ja, molim te, marksistički posmatram stvari. I čitam ovaj čisti marksizam. Mislim, nije čisti, nego ovaj što mi pišemo, prečišćeni. Ako ne čitam, onda ja listam, isto kao naši komunisti. I kad se ja dobro nalistam tog našeg marksizma, na posljednjoj stranici nađem najvažniji podatak za nas pocepan. Molim te, pogledaj. Najvažniji podatak. Kaže ovako. Kontrarevolucija Kosova 1981. godine izbila zbog pasulja, jebem ti, ovaka marksizam. Od pasulja se, molim te, od pasulja se dobiva nešto drugo. A to vam je tada pričao jedan ovako zvanično debeo čovjek, baš ko da se, molim te, dobro najeo pasulja. Yeah. Molim se. Sad čitam ovdje u novine, čovjek se izvinjava, treba mu za novi mandat. Kaže da je mnogo jeo. Ja kažem, nema šta da se izvinjavaš, jeli ste vi svi komplet. Šta sam ja jeo, pa nisam protestovao. Samo sam ja imao veliku sreću, znaš. U moje vreme su velika drva gorela, pa sam strugo počitav dan. Jes, ovako. A i u moje vreme bila kriza i bio pritisak i bio Ranković. Pa i u to vreme i po taj pritisak ja neću da se presećem kao čovek. Nisam ja tu Srbin, Crnogorac, Hrvat i slično. Šta je smet, kad je pritisak vi neće da se razmnožavate. A bez pritisak nema ništa. Jeste, a ja neću, ne postoji ta kriza koja može mene da preseće. Sa 16 godina ja hoću da se nastavim kao čovjek i kupim sebi nevestu. Keš. Odmah ga dovedem kućim, legnem ga da spava i odmah mu pravim prvi deca. Idem malo da stružem, dođem da ga gledam drugi deca. Idem da stružem, dođem da gledam treći, četvrti, pet, šest, sedam, osam komada, tu zakočim. Toliko sam bio zadužen za ovu državu. Kažu oni mene, Ljativ, svaka ti čas kad ti tako ide, teraj dalje. Ja kažem, zašto dalje? Ako praviš devet deca, onda će lično predsjednik da ti bude kum. Alo, Brnone. Molim.
Moja čerka pa nije kući. Ako se interesuješ, zašto se ne predstaviš? Pričaj ti još neki reč, pa ću ja da te fazim. A ti si Ramadan Čivša, motre nanu ti je ven, pa će se mu propastiti. To je moj prvi komšija Ramadan, pa mi priča na srpski da ga ne fazam, znaš? A taj prvi počeo da otkupljuje velike kuće i zemlje od Srbije Crnogorci. Ja ga pitam, dobro Ramadan, zašto to činiš? Kad je bilo povuci, potegni, nismo ni vukli, ni tegli, sve Srbije Crnogorci. I ja kaže, imam veliku decu, pa mi treba velika zemlja. I ja imam decu, samo neću veliku zemlju kompleta. Pitam te, zašto teraš te ljude? Ja imam, kaže, podršku. Kakvu imaš podršku? Ja, kaže, prvo napravim 9 deca, onda meni lično predsjednik bude kum. Kad ja dobijem tu podršku, ja prebacim pa napravim 15 komada. Ja kažem, bez obzira na tu podršku, da se ti malo kontrolišaš. Jer nema gde da stane na čoveče. A to i nije podrška. To je običaj u našoj zemlji koji je god pravio 9 deca, a njemu je predsjednik bio kum. Je li tačno? Pa je li tačno? Mislim, druga je stvar što ovi Srbi Crnogorci slično prave 1-2 komada, nekima prave drugi. A kažem, zbog te tvoje podrške ovde si mi se popeo. Jer zbog te podrške ja sam morao da te kružim ovde 3 puta da budeš biran za funkcionera. Jer su me ubedili da lično tako ja mislim. Kaže, zbog te tvoje podrške, tvoja 3 sina završila univerzitet za 2 godine na popust. Jeste, jedan u Zagreb, jedan u Prištinu, jednoga smo bacili u Tiranu, danas pojača. I taj nas udesio, taj se povezao tamo sa njima, dovuko čita u buljumentu, emigranti kod nas. A zna se, strade emigranti kod nas. Zna se. Jednoga namestio u kuću Stankovića, jer moj prvi komšija Srbin pobegao za Beogradku i svi Srbi što beže. A tvoj sin namestio emigranta da bude vlasnik naše kuće. I ako se zna po naš ustav, emigrant ne može da bude vlasnik, može da bude samo korisnik. Međutim, kod nas u Republiku Kosova, ovaj pokrajinu, može šta hoćeš, jasno. I kažem, taj tvoj sin mene udesio. On mi je sve ovo namestio u kuće. To sam sad otkrio na televizor iz dokumentacije, 81. Taj tvoj sin, moju čerku, ne zmiju povezao sa sinom od tog emigranta. Iz kuće Stanković, to je ta kosovska veza komšijska koju niko ne može da preseče. A ja to ne mogu da pišem, kako da prijavim svoje dete. Ću da pišem, pa neka se zna, neka istina, neka se zna u ovoj zemlji. Moja čerka ne zmija za kovoći. Lično se vuče sa jednim emigrantom iz Albanije, koji nije došao tu od nevolje, kako naša zvanična politika tvrdi, već čovjek ima veliku volju da ovde ostane i ufati od naše zemlje koliko god može da fata. Paška. Pa neka se zna istina. Neka se zna istina u našoj zemlji. Oni, ko da kaže tu istinu? Ovi naši političari, rukovodeći, koji kad je najteže zemlji, oni sede u CK do zore ko u kafanu. A ove naše novine nema što, jebem ti naše novine, u njih nema šta da čitam. Ne znam šta je istina uopšte. Poslednja istina koju sam znao, to je bila štafeta. Svake novine 3 puta dnevno znali smo gde se nalaze, jel tačno? To je poslednja istina u našoj zemlji. Međutim, ta me štafeta uopšte više ne interesuje. I tu se lepo vidi kako smo odlučivali, molite. To su trebali da odluče mladi, hoće da je nose, neće da je nose, njihova stvar. Molim te, ako će da odluče ovi stari, onda neka i oni dalje trče. I posle kad smo ukinuli štafetu, za štafetom tuguju najviše na Kosovo. A ja znam lično kad je štafeta, molim te, išla preko Kosova, trebale su 3 divizije da je čuvaju da ne padne iz ruka. A za ove Slovence trebaju 2 armije da im je uteraju ruke. Pa tako je to kad pravimo bratstvo i jedinstvo na bazi toga da se držimo svi za istu stvar, jes? Međutim, mene baš briga, mene interesuje ova druga štafeta.
koja ovde muči svakog večeras. Ta štafeta meni interesuje, to je ova stabilizacija. Nju treba svi da nosimo. A ovaj što treba da je nosi na čelu ne može da trči, kažu da je bolestan. Međutim, kakve su mu mere stabilizacije, on je stvarno bolestan čovek. Pa jeste, šta je, može kad imamo takve predsednike vlade? To je jedini predsednik vlade na svetu koji svake godine ima popravni izvladanje. Međutim, on ide dalje jer kažu četvrogodišnje školovanje je obavezno. Jeste. Pa ide dalje ako padne na popravni, jeste, ide dalje, jeste. Ja sve mere stabilizacije čuvam ovde. Sve mere naše vlade ovde čuvam. Prve mere stabilizacije, nema šta da lažem, to sam sve sačuvao, molim te, evo tu. Lepo se vidi, svi kopljeli. Kaže ovako, mi smo, kaže, u vladi čvrsto odlučili po svaku cenu da povećamo proizvodnju, a još pod veću cenu da smanjimo potrošnju. Kažem, čoveče, za koga proizvodiš ako nema ko da potroši? I tako tri puta isti čovek zavodi iste mere stabilizacije. Ove najnovije mere uopšte nemaju mere. Kaže, treba trofazna stabilizacija, a od jedne faze crknemo svi, jesno. Evo, kaže čovek, molim te, tu imam i to sačuvano. Kaže, ovoga puta mi smo u vladi poslednji put odlučili, a u skladu sa stabilizacijom, da se zadržimo na tvrdom kursu na kome treba da izdržimo do kraja. Ma vi će da izdržite, ali mi više na njemu ne možemo se. I kako da izdržimo kad na sledećoj stranici isto čovek, vladar, molim te, iz vlade kaže ovako. Mi bi se nekako razdužili sa ovim strancima, ali ne može, kaže, da se razdužimo sa sobom. Ja kažem, ni mi sa tobom, pa te trpimo, znaš ko li je. I kako? Kako da se razdužimo sa lošim vladarima? Kako da se razdužimo u ovoj zemlji? Kad ovde, molim te, Skupština Jugoslavije, imam tu negde sačuvano. Molim te, Skupština Jugoslavije daje otvornu podršku, evo tu na trećoj stranici. Otvornu podršku daje vladi. Posle najnovih mera koje su nas dovele do ove mere, jeste. Kaže, SIV spreman da preuzme odgovornost. Pa molim te, kod je naša vlada neka teroristička organizacija, kad unište, preuzme odgovornost. Jesu. Mislim, to što naši zvanični ljudi mogu da izjave, to ni jedan papir ne može da izdrži. Čak ni onaj elastični toaljet koji svašta izdržava, jesu. Evo ovde, ovde, molim te, čuvam jednu zvaničnu izjavu. Jednog zvaničnog čoveka. Čuvam ovde. Zvaničan čovek kaže ovako. Pocepalo mi se jedinstvo, jedinstvo. Zvaničan čovek kaže ovako. Srbi i Crnogorci na Kosovac treba da budu hrabri i da se tu zadrže bez obzira na posledice. Pa ljudi moji, šta se ovo dešava u ovoj našoj zemlji? 40 godina posle rata. Pa nije ovo ratno stanje da čovjek bude hrabar. U miru treba da bude miran i tačka. Je li tačka? E, nije tačka, vidim, ne znate ni vi šta je tačka. Ako to može da bude tačka, onda to znači ovako. Ja tebe silujem, ti budeš hrabar, znači treba da izdržiš. I molim te, šta da pišem onda, da čujem, šta da pišem, osim da kažem otvoreno, da otvoreno kažem. Kontrarevolucija je u toku na više mesta u našoj zemlji. Jeste. A izvođači naše kontrarevolucije su neki visoki funkcioneri koji su se na svojoj majci, domovini, redali više puta. Jeste. Jeste, to je istina, a ja sam kriv za tu istinu. Jer stalno sam birao pogrešnog čoveka, ali ne znam koga ste vi birali. Ja ću da vam kažem ako ne znate. Uglavnom ste birali ove što neće nikom da smetaju. A ja vam kažem, ako se nešto misli o ovoj našoj zemlji, i Ramadan i svi što su ko moj komšija, Ramadan mora da se smeta, nema šta više da se čeka.
Pa neka zvoni koliko hoće. Nema šta da se čeka. Alo. Orno. Kušiš da ti je? Kušiš da ti je? A ti si Boško. Pa dobro čoveče, šta se ovo dešava? Kako šta? Pa ti mi pričaš albanski, ramadan, srpski? Ja više ne znam u ovoj zemlji ni ko se s kim druži, ni ko se s kim šokira, jel? Molim? Da idete za Beograd ponovo sutra. Pa šta ćete sutra kad ste bili juče? Ako vas ima toliko, ne možda stane tu pet vozovi. A vi ćete sa šest. A šesti je milicija. Milicija ne da ovoj poslednji put da se ide za Beograd. Molim, pa onda zajebi neprijatelja pa beži negdje u Crnogoru tamo, jel? Pa kažem, beži kući jer si Crnogorac. Alo. A Crnogorci još nemaju stav. A čekaju da ih ga stave. Pa kako nemaju oni kad imaju, pa Crnogorci višak ljudi bace ovako u provaliju, jel? Alo. Ma ima. Ako nemaš gde drugo, onda idi direktno u... Ako se probiješ, jel? Beograd, kažem da ideš. Ne možeš nigde osim na Kosovo. Pa Beograd nije na Kosovo, to svak znam, molim. Ali bit će. Ako se to slučajno desi, između dve pokrajine ostaje jedinom reka Sava i možda mesna zajednica Srbija, jes? Međutim, ni Hrvatima posle nije lako, tačno. Njima se već cepa ova, možda... Jes, Dalmacija, Slavonija... Ako mi se gubi Lika, onda nemaju Lika uopšte, jes? Pa svi su zebali, tačno. I Vojvodina da je nismo oteli, molim te, prešla bi u Austro-Ugarsku, tačno. Molim te, da... Molim te da ideš za Beograd. I da kupiš povratničku kartu. Pa zato što smo dosta išli u jedan smer će da upropaste u zemlju. Kako nema ko da platiš? Pa ima da plati, vidiš da čitava vlada prosi po svetu za čitav mandat, jesi? Da ideš za Beograd i da pričaš ako ima kome da se priča. Međutim, izgleda nema. Tunje tjeta i pušti me na miru, molim te da mu ja rečem stav za Beograd. Kad ga nema ni u Beograd, kako da ga ja rečem? I otkud nama stav? Kad mi 40 godina stalno dajemo podršku nekome. Neki nedorečeni, nerazvijeni, nerazvrstani, neiskazani, bolesni, ne znam, stalno dajemo u Albaniju podršku, oni nama držku. Molim te, posle rata smo im dali dva školska aviona iz pomoći ovako. Sutra dan hteli da nas napadnu sa njima, jel? Sad se ova pruga snova uopšte ne zove B, nego se zove B, da. Ma nije Beda, čoveče, nego Beograd, Drač. Drač je velika albanska luka, pored Bara. A to je jedinstven slučaj na svetu da konkurišemo našim lukama preko inostranstva o našem trošku. To nema nikdo sim kod nas. Međutim, oni tamo znaju šta hoće. Ja sam ovdje slušao 8. kongres Albanske partije Rada, molim te, tu sam slušao. Uistu ovu sobu. Puna mi je kuća bila Srbi, Crnogorci, Albanci, Turci, omladine, svi što živimo zajednički u komšiluk. Došli kod meni, moja čerka ne zmija kući. Nije tada počela još da se ponašam. Ja kažem, ne zmija dušo, molim te, tvoj tatan. Ajmo, molim te, da fatamo neku našu stanicu. Da čujemo šta mi njima mislimo kad oni nama uvek isto misle. Međutim, nijednu našu stanicu na Kosovo ne možeš da čuješ.
Iako po SSRN-e sad treba da se informišemo kod nas. Ni jednu stanicu ne može. Bolje se čuje Tirana u Prištinu nego Priština u Prištinu. Skoplje ne razumem, neću da ga fatam. Beograd daleko ne mogu ni da ga čujem. Ja kažem da fatam ovaj Radio Titograd, oni su tu najbliže. Međutim, Radio Titograd ne možeš da čuješ ako ne dođeš lično pod prozor. A inače ti Crnogorca kojeg ne slušaš, onda oni tuku, jesu? Ovaj Zagreb, ko da i ne fatam, Ljubljana ko tuđa stanica, ova Sarajevo ima svoj program, a Novi Sad ima frekvencije tačno koliko mu treba, znaš. Ja uključim televizor drugi kanal da gledam hit paradu, kad tamo glavni hit na drugi kanal, molim te, sedi Enver Hođa na kauču ko lutka. Pizdali mu materina, jako mi nešto lično dođe. Jer on mi je udesio čerku, jesa je, njegova varijanta, jesa. A lepo se vidi, naš albanski program kod nas je tako dobro vidi, to su mi Crnogorci dali kanal, da se ubace programski sad, da gradimo svima bratstvo jedinstvo kad ne možemo sa nama, jesa. Sad ne možemo da ga izbacimo nikako tamo, kaže. A onda ustane Hođa i kaže, mi smo čvrsto odlučili na kongresu partije Rada da pravimo veliku Albaniju. Jeste. Da fatamo ovo Skadarsko jezero sa širom okolinom, da nam ovi Crnogorci ništa ne smetaju. Pa im se prebacimo pored mora gore na Cetinje, pa cepamo, molim te, muzeje, galerije, biljardu i mauzolej sa Njegošenice da im uzmemo jer ga uopšte izdržavaju. A onda se prebace ovamo na Nikšić. Međutim, Nikšić neće ni oni da uzmu. Pa boji se Hođa da mu se deca ne pokvare u školski centar na usmerenje. Da budu, mislim, ova milicija da bacaju višak svoga naroda ovako ni za stranu, Crnogorci, jasno. Pa kaže, kad je u krizi višak, oni bace ovako, jasno. A zakače malo ove Hrvate i Bosance za svaki slučaj sleđa. Pa se prebace ovamo kod vas, pa vama cepaju najviše pola Srbije. Šumadiju gotovo celu Kosovo kompleta. Iako je to vaša velika tradicija, tu da se kao šeta puno carica milicije i tako dalje. Od Makedonije fata koliko mu najviše odgovara i od Makedonije svak fata koliko kom odgovara. I kad to sve lepo čovjek napravi, uzme, molim te, zastavu od Velike Albanije i stavi ovako na vrh da se zna za sva vremena šta je veliko albansko na Balkanu. Jes. Mislite vi da neko u moju kuću protestuje što on pravi svoju zemlju od naše zemlje? Bože, sačuvaj. Niko ništa. Srbi, Crnogorci, Albanci, Turci, omladina, niko ništa. Ko da se nas ne tiče? Samo se digne ovako jedan slučajno i kaže, pa dobro, zašto taj Hođa neće ništa da uzme, molim te, Slovencima, toga muče. Onda se digne drugi iste pameti i kaže, neka njemu Slovenci lepo daju Trst! Kad se pomenu Trst, skoči naša omladina, ne damo Trst! Trst je naš! Ja kažem, pa dobro, zašto ne date Trst? A gde ćemo da kupujemo Lee Cooper? Jebem ti takvu mladinu, pola nam domovine falji, za Lee Cooper će svi da izginu. Kad to čuje moja čerka ne zmija da niko nema stav, otvori vrata, kaže, Srbi, Crnogorci, mrš na polje. Iz moje kuće za sva vremena. Ja kažem, dete, zašto mi teraš prijatelji iz kuće? Preko 100 godina, možda i više, ja nisam čitao sve knjige, molim se. Takvi mi prijatelji koji nemaju stav nisu potrebni. Jer Enver Hođa ima stav. On je zapeo 40 godina da nam nešto uzmem, na kraju će to da dobije, mi nemamo uopšte stav da mu ne damo. Ja kažem, slušaj, dete, ako ti tako nastaviš, ja ću da te prebacim u taj Hođin socijalizam. Tamo nema Filips, nego sve direktno. A ako ti je palo na pamet da susrećiš, ima da fataš naš čovek. Ima da biraš. Ima Srbinima, Crnogoracima, Bosanacima, Slovenacima, Bugarinima, Turčinima, Rus naš čovek. U ovoj zemlji ima što nigde nema. Sve moj do mojega, jel? Kaže, nijedan naš čovek neću da fatam. Zašto? Kaže, zato jer nemaju stav.
Otkud znaš? Pa evo, gledaj, svake noći postoji na jugoslovenskom televizor neka specijalna zajednička jugoslovenska emisija. A u stvari nema ništa zajedničko. Svaki ima svoje mišljenje. I kaže, uključi tu emisiju ako neko u ovoj zemlji bude imao stav za mene i za ovu zemlju, ja ga odmah fatam. Ja odmah fatam od lovku i pišem ko šta pričam. Prvi se pojavi, molim te, Slovenac. Slovenac kaže, tovarišice i tovariši i tako dalje. Među nama su velike razlike. Mi radimo na kompjutere, a vi još na komuniste. I mi smo Slovenci jako tragičan narod zbog svega toga, što se nalazimo sa vama. Živimo u 3-4 države, ne znamo gde nam je bolje, gde nam je gore. Jugoslaviju ne pominje i počne da plaće. Ja kažem, pa dobro, Slovena, zašto toliko plaćeš, nisi sve izdao, tek si tako poseo, to nije sad, mislim. Mislim, sad će da izdaju svoje pare, mislim, slično, jes. Kaže, ako je ta Jugoslavija naša domovina, kao što se priča, ona treba nas Slovenca da zaduži više nego sve vas ostale, da bi mi nju toliko voljeli. Ja kažem, što se tiče nas ostalih, ona nas je zadužila, ne možda vratimo dok smo živi. Ako nećeš da podelimo tu ljubav. Ja zovnem čerku, kažem, ne zmija dušo, zašto ti lažeš svog oca da Slovenac ne zna šta hoće? Nisam ja tako rekla. Slovenac samo mene neće. Njemu su, kaže, dosta ovi Bosanci. Dobro, ja kažem, nije sva sreća u te Slovence, ima još 5-6-7 kandidata, pa će nekoga da usrećemo za sva vremena. Dok se pojavi, molim te, znaš ko se pojavi? Bosanac. Otkud taj na drugom mestu, to niko živ ne zna. Međutim, njemu je sve bez pokrića, pa i ta lokacija, znaš. Bosanac odmah na početku kaže, ja ništa ne znam. Ali molim te, obavezno pomene olimpijadu. 2-3 puta. I ovaj glavni šok što je skočio najviše u istoriji čovječanstva. Po tome smušljivom, molim te, u svetske knjige, jeste. Ovaj glavni šok što je skočio najviše. S olimpijade, pravo na državu. Kako zove se ovaj? Molim. Mislim, to si ti rekao, nisam ja, molim te, nisam. Jeste, taj čovjek. Ja kažem, svaka čast, šok olimpijac, ja nisam znao da može tako dugo da... To je sad najnovija olimpijska disciplina kod nas. Skakanje na državu, jesam. Ja kažem, evo ti dete, pa fataj tu neki bosanski slučaj, kažem, ne misliš valjda ovaj, ma kažem, Bože, šta ću ovaj. Takvi slučaj imamo u Bosni koliko hoćeš, biraj neki drugi slučaj. Kaže, neće ni jedan velik, kad su onako udesili Slovence, možeš misliti šta mogu Bosanci nama da čine, jesam. Ja kažem, preskoče. I oni preskaču koga stignu. I nije sva sreća u tu olimpijadu, kad je bila nedavno univerzijada, pa smo tu mogli nekoga da ufatimo da smo bili svjestani elemenata. A jeste, i to isto međunarodni slučaj, jel tačno? Dok se, molim te, pojavi Hrvat, taj ništa ne priča, samo jedna reč. Kaj je ko zriktal, to neka drži. Ja skočim i kažem, fataj brata Hrvata. Kaže, zašto? Kažem, zato. Jer nam daje otvornu podršku. A posebno brat Hrvat zna da čuva svoga čoveka. Kaže, kako to misliš? Ja kažem, nemam što da mislim. Gledaj sad sam ovaj Artuković. Kaže, ne razumem. Ja kažem, kako ne razumeš? Jesu li rekli zvanično, braće Hrvati za Artuković? Jesu rekli zvanično? Čovjek je toliko bolestan da ne može da izdrži, da gubi dok ne umre. Ja se taman onako malo staložim. Dok se pojavi, znaš ko se pojavi, molim te?
Crnogora, Stašo. Jesa. Jedan ovako, molim te, lep, visok čovek što se priča ko lepotica, jesa. Taj priča zvanično politički, to mu je najsigurnije. Nas kriza jača! Nas kriza sabija da budemo još više zajednički, da vidimo koliko sve ovo može da se drži. Ja se okrenem onako u televizor i kažem, slušaj Crnogorac, ma jebem ti krizu koja samo tebe jača, svi ćemo crknem od nje. Međutim, čovjek ima takvo društveno-političko održanje da te prosto ubedi da ova zemlja bez krize ne može nikako. Ja zovem i kažem, ne zmija dušo, dođe vam. Da fataš to na gorcu. Kažem, ne dolazi u obzir, lepota je prolaza. Ja kažem, da fataš to na gorca kad ti govori otac. Pa zašto? Kažem, zato. Jer Crnogorac je mentalitetski najbliži nama. Kažem, ne dolazi u obzir šta će mi dva mentaliteta. Posle Crnogorca ne sme niko u televizor 10 minuta. Jer molim te, jer njega kriza jača, a ovaj drugi ne zna šta možda mu se desi, ne sme niko da uđe. Ne soše čoveka, ovako. Ja pogledam Makedonac. Nijedna reč, ja onda pojačam ton, ništa. Ja onda ustanem postepeno da ne remetim čoveka. I kažem, ne zmija dušo, dođe vama. Da fataš Makedonca. Kaže, pa zašto da ga fatam? Ja kažem direktno, za komšiluk. Jer kažem, čovjek je tu blizu, ništa ne priča, neće da ti smeta. Kaže, taj ništa ne priča, mi mnogo smeta. Jer za njega Jugoslavija priča. Makedonca Jugoslavija brani, a on se jedini brani od nas. Kako da ga fatam? Ja kažem, ako sudaš za njega, ko da se nisi ni udala, mislim, kad ti je tako blizu. Ne dolazi u obzir, kaže, po našem ustavu svaki prisilan brak je ništavan. Makedonac i dalje trese na istom mjestu. Dok molim te na iđe ovaj što mu se najviše žuri, kako zove čovjek? Lala, tako. Jes, Lala na iđe. On protera Makedonca, znaš ko da nije uopšte tu bio. I Lala zvanično kaže, nama su Mađari jako blizu, a i ovi Srbi nisu tako daleko. Hrvati kao naši ljudi, Bosanci preko Save, Slovenci tamo, Makedonci namo, Crnogorci, dovde. Ali kaže, u ovoj zemlji jedino Šiptari na svoje mesto. Ja kažem, dete, kapariši Lalu odmah. Kaže, tako smo zacrtali, tako se ponašamo, tako treba da bude. Ja kažem, sad ga ufati. Kaže, zašto da fatam Lalu? Direktno za ustav. Jer Lala se ponaša tačno po ustavu. Prvi stav, svak za sebe. Kaže, tata, ako ja njega fatam za taj stav, onda ja nema što da mislim. Zašto god fataš Lalu, ima da misliš? Pa zašto? Zašto? Zato kažem, što Lala ima jedan jako sličan interes nama. Pa ko će da izdrži u ovoj zemlji dva Kosova na jednu Srbiju? Osto samo jedan čovjek, ja ne mogu 10 da usrećem. Znaš ko osto? Znaš ko osto? Srbin Tašo, kako je taj Srbin veliki diplomata, vas da mu nanu jebem? On
on priča ko da se njega ništa ne tiče. I Srbin za sve ima opravdanje. Kaže, Srbin ceo razvijen svet se okliznuo i pao u jednom jako klizavom materijalu. I kaže, kad se tako razvijen svet okliznuo i pao u tom materijalu, potpuno je logično da mi što smo u razvoj, padnemo na isto mesto. Sad se razvijen svet vadi preko naših leđa, ali nama neće, kaže, niko da pruži ruku. Ma kaže, oni bi nama pružili, ali mnogo se osjeća na onaj materijal. Ja, ja kažem, evo ti dete na kraju, pa ufati svoga čoveka. Neću da se lepim. Ja. I kako da ga fatam, nijedan ostao nije na Kosovo, svaki pobeg u Srbiju. A u Srbiju neću da idem, ne znam ćirilic i neću da učim. I čitavo vreme dok priča Srbin, iza njega uskače jedan i viče Jugo, Jugo, ja mislim, ju, reklama Kragujevac. Uskoči čovek u televizor, kaže, Jugosloven. Ali reporter veli, pa šta hoćeš? Pa nisam samo da rečem jugoslovensko svoje mišljenje. Kaže, druže, kolega, ako si Jugosloven, izvolite na polje. Jer ovo je emisija, svak ima svoje mišljenje, ali bez jugoslovenskog. Čovek izađe, ja ustanem i kažem, ne zmija duša, ovako te moli tvoj tata. Trči u fati Jugoslovena. Jer to ti je čisti neutralac. Taj nije nigde umešan. Nikom ništa ne smeta. Ako sudaš za Jugoslovena, ima da budeš mirna dok ovo sve prođe, a neće duvam. Kad tog časa skočiše moji sinovi koji nemaju stav osim za sebe. Za koga da usrećiš tvoje dete? Da daš svoje dete za Jugoslovena. Pa znaš li ti koji Jugosloven? Taj nema lokaciju. Taj nema ni kuće, ni baštine. Jugosloven nema pokrajinu, a kamoli republik. Jugosloven, to ti je čisti Palestinac. Onda se ona onako streši na meni, kaže, tata, jeli vidiš da meni u ovoj našoj zemlji ne prostaje ništa drugo nego da fatam jedan čisti. Republika Nacija Kosova. Jedino republikanci u ovoj zemlji znaju šta hoće. Na televizor se pojavi Republika Nac, nikoga ništa ne pitam. Mi će da pobedimo. Onaj reporter za štuta kaže, koga da pobedite? Sadašnju situaciju. Mi smo ubacili velike pare da se izgrade neki odnosi na Kosovo, to kod nas ne može da stane kao kod vas. I ovo je samo trenutna kriza što nas hvata i mi će to da prevaziđemo unutrašnjim rezervama. Mi već postižemo izvanredne rezultate u armiji. Za možda više od 10 godina, više od pola regruta u armiji će biti naši. Znači, to je naša armija, buduća. Ja. I na kraju da ti ovo sve još jednom ponovim, da ne zaboraviš, ja kažem, nećem da gledam tu reprizu jer vidim ko pričam. Znaš ko pričam? Komšija Ramadan pričam. Jeste. Taj se još pita na Kosovo, zato imamo reprize svaki dan u ovoj zemlji. Ali od toga dana ja se osjećam kao da sam Ramadan. Jer ja sam ga ovde, molim te, tri puta zakružio da me predstavlja. Sad predstavlja šta hoće u ovoj zemlji, mene niko ne predstavlja ništa. I to što mi najteže pada. Jeste. To što mi najteže pada, ja se sanjam kao da sam Ramadan. Kad me sam prevari. A svašta me vara. Svaku noć do zore ovde čekam jutarnje vesti da mi jave, možda da mi se vrati dete, a možda i neće nikad. Jeste. I tako jedno jutro dok ja ovako sanjam i čekam jutarnje vesti, ja sanjam kao da idem za Beograd. Kod kum predsednik. Da mu nosim neki teški poklon sa Kosova. Ja kažem, ljudi,
Pa zašto ja da idem za Beograd, on nije meni kum, ja imam samo 80, ja nisam Ramadan, ja sam Ljotejev. Kažu, u snu čovek ne može da bude odgovoren, mora da se ponaša tačno kako sanja. Ja dođem na stanicu Kosovo polje sa onim teškim poklonom na leđa, kad tamo jedan dugački voz ko tri puta oko Skupštine Jugoslavije. Tako nisam dugačak voz video u životu. Pun Srbi se nagorči ovako natikan, nigde mesa. Po običaju, izmakne se jedan Crnogorac, ja stanem na njegovo mesto. Mislim, ja neću da pitam nisam ni gde idete, ni zašto, jer ako ja pitam njih, onda će pitan mene, a gde ti ideš? A onda ću ja da rećem, a mi svi idemo direktno u... Mislim, molim te, što će mi to sada pričam? Ja dođem tačno na stanicu Beograd, gde mi je rečeno, sa stanice pravac Devinje, dođem na Beli dvor, otvori se Beli dvor, ja pogledam, kad unutra molim te kuma čisti dvor. Ja kažem mjerdita kuma, ona kaže mjerdita Ljatif, mi to ovde nemilosrdno čekivamo. Ja kažem jesi umorna, kaže nisam, ja čistim svaki dan pomalo pa sam se navikla. Ja kažem samo ti čisti, nisi jedina, svi čiste, mislim. Ja neću s njom puno da pričam, jer znam kad se u snu mnogo pričam, onda se čovjek brzo budi. A ja hoću da sanjam sve do kraja, da vidim šta će da nam se desi. Ja kažem, molim te kuma da me uputiš kod kum predsjednik, da mu ja predam ovaj teški poklon sa Kosova. Gde se čovjek nalazi? Kaže, samo pravo. Ali ne voli niko da ga smeta. Jer čita neku najnoviju statistiku jugoslovensku. Ja uđem pravo, stvarno čita čovjek. Ja kažem, jer di takvom predsjedniki bacimo najteški poklon, kad tamo iz onog poklona ispadne svašta. A naročito neke velike crvene kosovske jabuke, ovako velike. On se zna šta vije, uzme jedan jabukan i počne da jede. I kaže, Ljatif, svaka ti čast, ja odavno u ovoj našoj zemlji nisam jeo tako sladak jabuka kao što su ove kosovske. Međutim, kad čovjek počne da guta, tu neće da ide. Znaš, hoće da se guše. Ja onda, molim te, ustanem, pa ga lupim dva, tri puta i kažem, ne ide bez pritisaka. Onda čovjek ono proguta s mukom, pa onda i on ustane i kaže, Ljatif, šta se ovo dešava u našoj zemlji? Pa nismo se baš tako dogovorili. Koliko imaš ovoga? Ja kažem koliko imam, pa imam pola zemlje da pokrijem ako trebam. Ne pitam te to da pokriješ. Nego ko će da jede tolike jabuke pod pritisak? Ko mi će to da ostaviš u ovoj našoj zemlji? Ja kažem kum predsjednik, kome ću da ostavim? Pa koliko si se ti borio za ovu zemlju? Pa kome će da ostaviš? Kaže, kako čitam najnoviju statistiku, ova će zemlja da ostane kumovima. Ja se čoveče probudim. Ovo je bilo na meni sve mokro, kao da sam ležao pod neku česmu. I odlučim, molim te, odlučim da više nikad ništa tako teško ne sanjam. Međutim, ne može čovjek. Kad me god prevari san, ja opet sanjam ovu istu statistiku. Radio Prištino, Vesti. Ljatif Zakoći, jedan od najboljih aktivista sa Kosova, danas je ukazom predsjedništva odlikovan ordenom Bratstva i jedinstva sa srebrnim vencem. Po broju škola Tetovo je na jednom od vodećih mesta u Makedoniji, ali je među posljednjima po školskom prostoru u odnosu na broj učenika. Da bi se ublažio ovaj problem, u Tetovu će se pored postojećih 6 otvoriti i 7. osnovna škola.
Nezmija Zekoći, student sa Kosova, osuđena je danas na 7 godina strogog zatvora zbog toga što je duže vreme predvodila i redentističku grupu Marksista-Lenjinista Kosovo Republika. I na kraju prognoza. I sutra se očekuje u našoj zemlji vreme slično današnjem. Nevreme sa juga postepeno će se preneti na ostale delove zemlje. Ako se spremate na put, preporučujemo vam opreznu vožnju.